I da ste bili odjeva nas ponovo u Alexobri Games i danas, kao što vidite, igramo Stranded Deep, a sad je moj brat Aca, javi se. Ćao! I ovo je igrica na kojoj moramo da preživljavamo na ostrvu. Da, to je kao slično Minecraftu. I to je novi serijal. Čekaj, gledaj. Ne znam da gledam, internet da nema. Ma gledaj. Idi tamo radi šta treba. Kaže da treba neki koktejl. Ovo treba na ranđu da uzmemo. Loma dobro. Mam i ljudi, mi ćemo... Evo. Koktejl. Šta si kliknuo za to? Kliknuo tamo. To. I na tamo. Zapali. O, dobre. Tak si ti. Ha, klikam! Skipujemo i... Ajde, mi ćemo da skipimo ovo intro. Eto. What the fuck? What the fuck? Takav bravo čalac. Ajde, te se udariš. Nem te glupilo. Ovaj će se udari. Ali stvarno. Kako žel? Najvjerovatnije. Tab. Da. Dođi da ti se... Ovo se sam gledala. Ali ja kad se samo pogledajte drvo. Ono jako udarim, ono raste na gore. Malo čudno. Tamo ide. Moj padaš na nas. Gdje je ovo obrazovanje? Ovo? Da. Gdje je? Drugi. Ovo, To neće sada ne. to se sad ne jede. Uzet ćemo posle, za sada nam Ima treba... još jedan. Za sada nam treba drva. Još jedan. Evo ga stik. Idemo, tu se bude zima. Da, ne se zima. I ljudi, evo nas opet, ljudi za kratku pauzu. Ajde, nastavljamo, onda smo stali da sečemo. Sada nam treba drva da bi napravili sekiricu. Kako se pravi sekiricu? Ne znam, ću probati izmišljamo. U te sekirice još sekund greta bi bilo brže. Sad uzijemo ove stikove, idemo dalje. Da. Dale još. Koliko sporo seče ovaj može. A zamisli kako bi bilo u stvarnosti skoro. Uzimaj. Koliko imamo stikova? 9. Dobro. Ajde još ovo. I treba nam lišće. Šta vam? Treba ti nam lišće isto. Ali možda sam da izbacim na neko tiško. Ne. Da. Kad zove, dođite na čemu. Neće. Ajde.
Izbacimo I ovo. okolo Minecrafta da bude 64. Onda ćemo ovo. Ne bacite. Onda šta će nam više A to drugo? je za hranu. Onda šta će nam drugo? Sad imamo dovoljno i sad nam treba lišće da. I to palmine. Shvataš ti da će ti sad pući noć? Kako? Vidiš što je crven. Pa sad će budu još crveni. Sad će se razboli. Ajde srči. Ako ja ovo veliko sporo uglici, onda kako bi bilo u stvarnosti? Evo ga. Tako, uzimo bre, ajde bre. Pa ne imamo belu tačku. Kako te bre bela tačka stoji? Pa evo tu sredinu, to nam je kao miš. I sad evo ćemo da pravimo neku kuću, ja se kućnem tu. I onda ovo ide ku, kako se da ovdje izbacimo. A, evo ga. Pa kako da uzmeš svačati djena? Gledaj ga bre. Bacaj. A ti? Tako. I sad kako se to da pravimo? Ne da ga bacaš. Pa znam da ne trebam da ga bacam. Napravili smo nešto! I što će ti sad to kod nije noć? Ne! A bre, si glup. Pa to se zapali po bližnjak. Šta bi mu bio zapravo? Ne vidim da ne mogu staviti. Pravi. Ne znam kako sam brano napravili. Tu. Dobro, ne nazbe. Tu je. Ja! I sad uzmeš jedan štrapik i tamo. Jer mislim što mogu da napraviš campfire, a sad se ga istrošim za džabu. Pa znam da će mi trošiti za džabu. I ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Kako mi staviti? I hvala što ste gledali ovaj klip. Ako vam se svidio ovaj video i serijal, like Subscribe and share. I to je to. Ću.